otpjeva božićna priča. Oh, what a merry Christmas day! Snowflake-covered country lanes, Jack Frost painted window panes, twinkling stars on Christmas trees. Oh, what happy memories gathered round the fireplace, families filled with love and grace. From the peaceful embers glow, blessed Yuletide spirits grow, grow and grow, grow and grow. Joy to the children far and near, what a wondrous time of year. Isn't it just grand to say, Merry, Merry Christmas, Merry, Merry Christmas, Merry, Merry Christmas, Merry, Merry Christmas, oh, what a Merry Christmas day. Srećan Božić! Srećan Božić svima! Udelite sirotom psu koji novčić. Udelite sirotom psu. Jacob Marley umro je na današnji dan pre 7 godina. Bio je simpatičan, imao bi običaj da pljačka udovice i krade od sirotinje. Za života mi je ostavio dovoljno novca da ga sahranim kako dolikuje. A ja sam ga bacio u more. Dobro jutro, gospodin Mekpatak. Miki, šta radiš sa tim kopadom uglja? Samo sam pokušavao da otopim mastilo. Prošle si nedelje uzeo jedan komad. Sad nastavi sa poslom. Kad smo kod posla, gospodine Mekpatak, sutra je Božić i pitao sam se da li bih mogao da dobijem pola dana slobodno. Božića? Pa da, mogao bi. Ali ću ti smanjiti pola dnevnice. Pa da vidimo. Plaćam te 2 šilinga dnevno. 2 šilinga i pola novčića, gospodine. O da, povećao sam ti platu pre 3 godine. Da, gospodine, kada sam počeo da vam perem i veš. Dobro, ubedio si me. Radi nešto dok pregledam knjige. A da, evo ti ovaj džak košulja. Da, gospodine. Da vidimo. 50 funti, 10 šilinga od Macduffa. Plus 80% kamate dnevno. O da. Parice, parice, parice. Srećan Božić i vama, gosen Paju. Dođe vola. Čega tu ima srećnog? Reći ću ti šta je Božić. To je još jedan radni dan u godini. I ko misli drugačije, neka ga đavo nosi. Ali, gospodine, Božić je dan za poklone. Dan da se bude sa svojom porodicom. Na to ću reći samo dođe vola. Lepo rečeno, gosen Paju. Miki, šta to radiš? Samo sam pokušao da ugrejem ruke, gospodine. A šta ti ovde radiš? Pretpostavljam da ćete spremiti guzgu sa prelivom od kestena? Hoćemo. Imaćete puding od šljiva? Hoćemo. I šećerno voće sa kolačima? Hoćeš doći? Da li si poludeo? Znaš da ne mogu da jedem te stvari. Evo ti venac natrag. A
sad se gubi! Gubi! Dođe vola sve! Idi i ti dođe vola! Haha, taj Paja, čudno koliko je dobar. Da, uvijek je čudan. I uporan. O, nove mušterije. Dopustite meni, kolega. Šta mogu da uradim za vas dvojicu džentlmena? Pa mi, gospodine, prikupljamo novac za nezbrinute i napuštene. Za šta? Skupljamo za sirotinju. O, aha. Shvatate da ako date bare sirotinji, onda više neće biti siromaha. Pa... I ako ne bude više siromaha, za koga ćete onda skupljati? Pa, pretpostavljam... I ako nemate za koga više skupljati, ostaćete bez posla. Gospode, molim vas, ne tražite od mene da vam oduzmem posao. Ne na badnje veče. Ne bi se baš tako odigralo, gospodine McPatak. Onda predlažem da date ovo sirotinji i nestanete. U šta se pretvara ovaj svet, Miki? Radiš ceo život da stekneš novce, a ljudi očekuju tebe da im ga pokloniš. Dva minuta žuri. Nisu mi bitna ta 2 minuta, možeš ići. Hvala, gospodine. Tako ste osjećajni. Nemoj da mi se rasplačeš ovde, samo idi, ali malo ranije dođi sljedećeg dana. Hoću, gospodine. I đavo ga ovdje. Hoću reći, srećan Božić, gospodine. Na. Jacob Marley? O, nemoguće. Pajo McPatku! Odlazi! Pajo McPatku! Porke, baš je klizavo! Pajo, ne prepoznaješ me? To sam ja, tvoj poslovni partner, Jacob Marley. Marley? To si stvarno ti? Bajo, sećaš li se da kad sam bio živ pljačkao sam udovice i varao sirotinju? Da, i to sve u jednom danu. O, imao si stila, Jacobe. Ne.
Grešio sam. I za kaznu moram da nosim ovog Kagija čitavu večnost. Oj. I možda i duše. Nema nade. Proklet sam. Proklet. A isto će se desiti i tebi. Pajo Mekpatku. Molim te, nemoj. Ne sme da se desi to. Večeras ćete posjetiti 3 duha. Slušaj ih, uradi šta kažu, ili će tvoji lanci biti teži od mojih. Za Bogom, Pajo. Za Bogom. Marley, pripazi na taj prvi. Stepenik. Duhovi, baš. Dođe vola. Šta? Šta? Pa bilo je i vreme. Nemam celo noć, znaš. Ko si ti? Ko sam ja? Ja sam duh proteklih Božića. Duh proteklih Božića. Mislio sam da ćeš biti viši. Slušaj me, Pajo, da se ljudi mere do protum, ti ne bi bio viši od trunke prašine. Dobrotan nije od koristi na ovom svetu. Nisi uvek tako mislio. Hajde, Bajo, vreme je da idemo. Pa onda idi. Duše, šta to radiš? Posjedit ćemo tvoju prošlost. Ne idem ja odavde. Bašću. Samo se drži. Ne steži previše. Ume da boli. Duša, pazi! Šta je bilo, patak? Mislio sam da voliš da gledaš na svet sa visine. Duše, mislim da znam ovo mesto. Da, to je kod starog Fiziviga. Nisam mogao da radim kod boljeg čoveka. Pa to je sam stari Fizivig. Svi moji najdraži prijatelji. A onaj stidljivku u ćošku, to sam ja. Da, to je bilo pre nego što si postao jedna škrtica obuzeta pohlepom. Pa niko nije savršen, osim nje. Divna Izabela. Bajo! Da, Izabela? Oči su mi zatvorene, usne su mi napućene i stojim ispod imele. Takođe ti je noga na mojoj nozi. Pamtim koliko sam bio zaljubljen u nju. Za 10 godina si naučio da voliš nešto drugo. Pa ovo je moja kancelarija.
9972, 9000. Bajo, Šta je bilo? godinama sam u ovoj kolibi za mladence. Čekam tvoje obećanje da me oženiš. Sada moram da znam. Šta si odlučio? Tvoja posljednja rota za kolibu je kasnila sat vremena. Tako da sam odlučio da ti oduzmem kolibu. Voleo si svoj novac više od tog divnog stvorenja i izgubio si je zauvek. 9973. Ne mogu da podnesem više osvećanja. Molim te, vodi me kući. Vodi me kući. Zapamti, Bajo, ova sećanja si sam napravio. Ova sećanja si sam napravio. Zašto sam bio toliko glup? Zašto? A? Šta je ovo? Faj! Fo! Fam! Osjećam sebičnu malog Engleza. Da, tako je. Molim te, pusti me! Nemoj da me pojedeš! Zašto bi duh sadašnjih Božića, to sam ja, želeo da pojede takvu neukusnu tvrdicu? Naročito kad ima toliko lepih stvari u životu. Vidiš? Pite od mesa, čuretina, prasetina. I ne zaboravi čokoladnu tortu sa pisnaćom. Sa jogurtom. A odakle sve ovo? Iz srca, Bajo. To je hrana dobrote koju si ti uskratio svim ljudima. Dobrote, ha! Nikad niko nije bio dobar prema meni. Nikada im nisi dao ni razlog za to. Pa opet, neki još nalaze dovoljno topline u srcu, čak i za takve kao ti. Takvog ne poznajem, uveravam te. Vidjet ćemo. Evo nas. Zašto si me doveo od ove straćare? Ovo je dom tvog prezaposlenog, premalo plaćenog radnika, Mikija Mausa. Šta kuva, kanarinca? Sigurno imaju više hrane od ovoga. Pogledaj vatru. Šta? To je tvoj veš. Ne još, deco, moramo da sačekamo Timija. Dolazim, oče. Dolazim. Gospode, pogledajte šta sve ima da se pojede. Moramo se zahvaliti gospodinu Baji. Reci mi, duše, šta nije u redu sa tim dečakom? Mnogo toga bojim se. Ako se nešto ne promeni, vidim praznu stolicu tamo gde sedi mali Timi. Onda to znači da će mali Timi... Gde su nestali? Duše, gde si? Nemoj da ideš. Nisi mi rekao sve u vezi malenog Timija. Nemoj da ideš. Gde sam? Ko si ti? Jesi ti duh budućih Božića? Molim te, pričaj sa mnom. Reci mi, šta će se desiti sa malim Timijem?
O, ne! Duše, nisam želeo da se ovo dogodi. Kaži mi da se ovi događaji još uvijek mogu promeniti. Još nisam vidio ovakvu sahranu. Da, vezao zarađenih i prijatelja da mu požele poslednji pozdrav. Pa, da se malo odmorimo pre nego što ga zakopamo, a? Nećemo nikuda. Duše, čiji je ovo samački grob? Da li ovdje počiva? Pa ti, Mehpatak. Najbogatiji patak na svetu. Duše, ne volim te. Promenit ću se, ne. Molim te, duše, ne, molim te, promenit ću se. Promenit ću se. Promenit ću se. Duše, pusti me napolje. Pusti me napolje, molim te, duše. Šta? Vratio sam se u svoju sobu? Božićno jutro! Nisam ga napustio! Duhovi su mi dali još jednu šansu! Tačno znamo šta ću da radim! Biće tako iznenađeni! Oho, kako divan dan! Ima toliko o tome da se radi! Ne mogu da izađem ovakav! Tako već bolje. Srećan Božić svima i svakom. Blagosloveni da ste. Dobro jutro, gospodo. Imam nešto za vas. 20 zlatnika? O ne! Nije dovoljno? Dobro, 50 zlatnika. Stvarno, gospodine Bajo, to je... I još uvijek nedovoljno? Baš znate da se pogađate. Izvolite, 100 zlatnika i ni novčiće više. Hvala, gospodine Bajo, hvala! I srećan vam Božić! Srećan Božić, srećan Božić, srećan Božić. O, nećače! Radujem se toj tvojoj večeri. Naravno da dolazim. Znaš i sam koliko volim ušećeno voće sa začinjenim korakom. Dolazim tačno u 2, neka budu vrali. Srećan Božić. Srećan Božić i zadržite kusur. Divne dečice. A sad do Mikija. Gospodine Bajo, srećan Božić. Hoćete da uđete? Srećan Božić. Imam jedan džak za tebe, Miki. Ali gospodine, danas je Božić. Božić, zaista. I još jedan izgovor da se bude lenj. I još jedna stvar, Miki. Dosta mi je tog pola dana odsustva. Ne ostavljaš mi drugu mogućnost, osim da ti dam... Igračke. Da, igračke. Ne. Daću ti povišicu. I unapređujem te u svog ortaka. O, ortaka? O, hvala, gospodin Bajo. Srećan ti Božić, Miki. I Bože, blagoslovi svakog.